dok se mnogi ne uključe, na početku hteo bi svima koji slave Božić da čestitam praznik, da provedu u miru, zdravlju. Veliki pozdrav Zoki sa svojim porodicama. Najavit ću večerašnje teme, to je znači pakt taj za budućnost, nova pandemija i još neke teme, zavisi od vas kako ćete se uključiti. Na početku želim da se večera zahvalim svima koji će da ispratite ponovno moje obraćanje ispred udruženja građana, koji ćete podeliti ovaj live ili obraćanje, kako god ga vi krstili, da što više ljudi sazna šta nam se sprema. Da ne čekamo više, pošto će sigurno biti deljenja ovog mog obraćanja. Mnogi će da isprate šta sam preneo i šta ću da prenesem večeras. Znači, vratit ću se prvo na taj pakt za budućnost, ili što bi je Vladimir Miković, zamenik udruženja policije i građana, na kojima se obratio 31. decembra, preneo za crnu budućnost. Ono što smo upozoravali i upozoravamo svih godina, znači vratit ću se na period, upozoravali smo još 2020. godine na lažnu pandemiju, znači da te vakcine će da budu, imaju štetne posledice i smrtne posledice. Upozoravali smo da je lažni virus, da nisu vršene obdukcije, da niko nije preminuo od tog lažnog virusa, da kroz te vakcine unose nanočipove, koji su se mnogi smejali kako da unesu nanočipove. Nažalost, sve se obistinilo. Znači, 31.12.2024. godine ispred udruženja policije i građana, ko je hteo da proprati, čuli ste šta vam je Vladimir preneo, da spremaju taj pakt za budućnost. Ono što nisu prošli sa Svetskom zločinačkom zdravstvenom organizacijom, prošli su Ujedinjenim nacijama, 193 zemlje koje je potpisali, i to nas čeka. Nisam skinuo, vidjet ćemo da nađemo taj link da pohvalim i Marina Miletića, inače hrvatskog političara koji je za vreme lažne pandemije 2020. godine isto u Hrvatskoj se borio. Znači, u tom linku je preneo da nakon par dana što smo mi upozorili, da su već krenuli digitalni pasoši u Nemačkoj, u Belgiji, u Portugaliji i nekoliko zemalja za vakcinisanje. To je ono što vam uporno pričamo, ljudi, manimo se više komentara, manimo se lajkova, držanja po strani. Treba da napravimo jednostavno masovnost. To ste mogli da vidite i ona doktorka Templi, što je Vladimir pustio link, šta je rekla, da mora da se spremimo i da se organizujemo i da se omasovimo ako hoćemo da sprečimo sve ovo što nas sprema. Ako želimo da budemo ponovo zatvarani, ako želimo da nas uslovljavaju da primimo neke te njihove spasonosne vakcine, da imamo digitalni pasoš, da ne putujemo javnim saobraćajem, da ne možemo da kupimo hranu, držimo se po strani. Mi ćemo svakom prilikom kad dobijamo nove informacije da vam prenesemo ovo, znači pokušat ćemo, ako mnogi se ne uključe, znači da shvate da kao pojedinci mogu mnogo da urade, da sprečemo ovo, i mi ćemo da budemo u pad poziciji, ne možemo ni mi da zaštitimo. Toliko slučajeva kao udruženje smo vam preneli, da se ne ponavljam, imate u prethodnim obraćanjima, ko je hteo da shvati, gdje su god ljudi se uključili da reaguju, da se priključe udruženju. Zaustavili smo tu smrtonosnu ili štetnu posledicu od vakcina, da dece ne prime vakcine. Znači, dalje se držimo po strani, što kaže, obeležavamo neke praznike, veselimo se, radujemo se, čemu da se radujemo, ono što nas spremaju. I to je samo uvod, ono što smo nagoveštavali 2025. godine.
Mnogi pratimo mi sve komentare, tako reći, šta ko piše tamo, očekuju od nekog Trumpa, očekuju od nekog Putina da će nas spasi neki spasioci. Pa taj Trump ne bi došao ni on na vlast da nije imao dozvoli farmaceutske korporacije, nije imao naftne industrije i tog bankarskog sistema. Više dosta je da se zaluđujemo da će neko drugi da nas spasi. Ako mi se ne potrudimo da uradimo nešto sami, u interesu svoje porodice, svoje dece, da naučimo taj ustav, taj zakon, nažalost, to su trebale da štite institucije, da štite sistem, advokatske komore i advokati, svi ćute na ovo što vam prenosimo. Toliko imate informacije, pogledajte, imate i našoj stranici. Imali smo to iskustvo loše 2020. godine, mnogi su se smejali i držali po strani kad je krenula ta pandemija, ali vam krenulo iz Wuhana. Imate tekst koji smo objavili, ali na našoj stranici, znam, Natalija, da je mutna slika, nebitno je, bitno je da se čuje šta ću da iznesem. Ponovo imate, objavili smo tekst šta su preneli svetski mediji, da u Kini ponovo taj neki virus, što bi ja rekao, lažni ili virus morona krenuo, da su pune bolnice, da su krematoriju, sprema se u Americi, to smo upozoravali pre par meseci, krenuće u svim zemljama. Ako treba da držimo se po strani, da se borimo lajkovima, komentarišemo, i nama je najlakše i nama da se držimo i mi po strani, pa šta nam Bog da svima. I mnogi što komentarišu, Bog će pomoći, Bog je tu pomoć je sigurno, ali mi treba da se borimo prvo prevashodno za svoju decu i pokolenja koji su najveća bogatstva, više se ispljuva i ko papagaj i ja i udruženje pominjamo zbog sebe, porodice, ljudi oko sebe, njihovih porodica, njihove dece i pokolenja. Da ćemo to da sačuvamo zbog nekog posla, zbog nekih kazni koji ne postoje, a nismo htjeli da preuzmemo ništa, da naučimo, da se uključimo, da možemo da vas zaštitimo, da ne može niko da izgubi ni posao zbog svoje dece što neće da vakciniše. To imate mnogo primjera koje smo vam prikazali i rešili. Niko ne može da vam preti poslom, ali to je ono što mora svako od vas da napravi korake. Ako je vredniji posao ili nekakve kazne koji ne morate ni da izgubite posao, ni da platite neke kazne, hoćete da slušate sistem i to je ono što bi ja rekao, APP, ako prođe, ne znate svoja prava, niste htjeli da izdvojite vremena kako da se zaštitite kao što su se zaštitili veliki deo koji se uključio kod nas, sve vam je prenešeno to. Onda ja ne znam da li je vredniji posao, da li je vrednije neke kazne od dece i pokolenja. Svi ćemo mi da završimo jednog dana, pre ili kasnije, ovaj život, ali treba da ostavimo u životu i našu decu i pokolenja i da im ostavimo slobodu. Ko će da se bori? Pogledajte sami zadnjih nije 3 meseca, nego koliko traju protesti studenta. Da li neko reaguje po ovim pitanjima oko nove pandemije, oko pakta, tog crnog pakta za budućnost, oko vakcinacije dece? Svi očekuju od tih studenta koji smo i pismenim putem i ja sam u obraćanjem dali podršku. Deca traže ono što traže, svi su zahteve njini opravdati, ali ne možemo sada da očekujemo da će oni da reše sve probleme i oko vakcinacije i da oko trovanja iz vazduha i oko svih kršenja ustava i zakona. Mi treba stariji da se pomerimo i te dodatne stvari da rešimo. I onda kad pogledamo, nema reakcije i političari opozicije, svi se šlepaju. Znači, drago mi je to što smo i preneli studentima, što su poslušali da otkače jednostavno i političare i pozicije i opozicije, nevladine organizacije, na dobrom su putu. Ako budu im se uključili, ponovo ću da prenesem šta smo imati zvanično na stranici, ali stvar je u tome što 90% dokumenta koji prenesem ja ili Vladimir ovde, sve to imate napisano u pisanoj formi, ali 90% vas mrzi
ako je cijela stranica, doće do 6. rečenice i nastaje blokada, ja ne mogu da čitam. Sve ovo što vam prenosimo uživo, sve ste to imali na stranici i kako da postupite i kako da zaštitite kod doktora i vas i vašu porodicu u školi, u centrima za socijalni rad, ali treba da se uključite i vi. Najlakše je držati se po strani i onda kukati, nije mi niko pomogao. Pa ne možemo ni mi da pomognemo, objašnjavali smo mnogo puta i mnogi su se ljutili i u ličnim kontaktima sa mnom i sa ljudima iz udruženja preko Messengera, udruženja, gdje pričamo razgovore, kako to borite se samo za članove. Ne borimo se mi za članove, svaki dopis koji je pušten za centrima za socijalni rad, školama, domovima zdravlja, svim institucijama, je reagovan u interesu većine. Ali to je ono što mnogi ne shvataju, ne možemo ni ja, niti Zoran tu, ili bilo ko iz rukovodstva da pošaljemo dopis u vezi građanina, zato se pozivamo na članstvo, da li je predstavnik, opet se vraćam, imali ste primjer Ivanjice, vakcinacija djece, veze naše člana, videli ste odgovor, imali smo, ponovo ću da napomenem, Narodni front, Marijana, znači izašla iz bolnice, mnogi roditelji koji nisu htjeli da kontaktiraju, nisu se uključili, nismo mi reagovali, kao što je slučaj Marijane, djeca su primile te neke 2-3 vakcine koje tvrde da su obavezne. Pozivaju se na neke zakone, zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, a svi treba da znate da je u Ustav i međunarodne konvencije i rezolucije iznad zakona. Svaki naš dopis ste videli i u svakoj situaciji kad smo reagovali rešen je problem. Da li treba da crtamo nekom posebno čičaglišu, ali dokle vi ne preuzmete korake ne možemo ni mi da preuzmemo što se toga tiče. Znači, da li ćemo mi ovo da sprečimo? I ovo nije, ovo što se dešava, taj pakt za budućnost, zadržao sam se da ne opsujem šta mislim o tom paktu za budućnost, ovo čeka i sve bivše republike, naše, svude u Evropi, u svim zemljama, 193 zemlje koje su se uključili. Da li neko misli što sam ja Srbin, što sam musliman, što sam ateista, što sam pravoslavac, da li ove političare, zlotvori, pozicije i opozicije ne interesuje to? Neće da prave razliku. Oni su dobili zadatak da sprovedu tu agendu, da sprovedu to vakcinisanje, digitalne te pasoše i onda se pitamo šta smo mi uradili. Mi se trudimo maksimalno da izdvojimo vreme, sve vam prenosimo, da reagujemo. Objasnili smo u kojoj situaciji možemo da reagujemo, da se zaštitite, šta vi treba da uradite. A najlakše je držati se po strani i posle kukat. Vladu je preno i ja sam stavio u tačkama šta on predviđa. Znači, kogod ne bude imao taj digitalni ni pasoš, to je da bude vakcinisan, neće moći da putuje, neće moći da koristi sredstva javnog prevoza, neće moći da kupi hranu. I hteo sam večeras da vam pustim sa drugog telefona, znači da se zahvalim i na saradnji Mariji Ruf koja nam je poslala gdje je Belgija, Njemačka, Grčka, Latvija. Pustit ću vam oko pakta za budućnost, zašto sam pomenuo Marina Miletića, pošto su stvarno loše konekcije, ja se izvinjavam, čućete, evo saslušajte šta kaže. U kojima je započeo projekt digitalne putovnice cijepljenih, on traje do kraja ljeta 2025. ove godine, nakon kojih idu u novu analizu na razini kule Mordora, Europske unije, a onda će oni vidjeti što i kako dalje. To je još jedna bitka
povezana i sa pričom digitalnog eura. Naravno da teoretičari zavjera vide u tome opasnost ustavnih prava građana Republike Hrvatske, prava na privatnost, prava na slobodu, i držim da mi imamo pravo donositi odluku za naše živote. Borba će tu biti poprilična, nadam se da ćemo imati potporu naroda kad budemo pružali otpor. Svako dobro i Božji blagoslov svima. Onda vam je jasno, znači Daliborka ti si pitala, znači ovo je par dana posle nas, zato sam pomenuo Marina Miletića i prenao ono koji se 2020. godine zaštitio je mnogo ljudi. Čuli ste šta je rekao. Stvar je u tome što smo vam i to mi preneli, da je stvar da treba, i šta je rekao na kraju, nadam se da će da imamo podršku naroda. To je ono što svo vreme pričamo još od 2020. godine kao sindikat i sad vam pričamo. Znači već je krenulo, čuli ste, da se ne ponavljamo ovde, imate u snimku i od Belgije, znači ne pričamo nešto što smo mi suviše dokone, što nemamo svojih problema, što nemamo svojih obaveza. I danas je praznik, da li je meni stalo da sam suviše dokon, da nisam mogu da se organizujem, da jednostavno odmorim za današnji praznik, a ne da vam pričam ovo što sam vam prenuo. Znači stvar je mnogo ozbiljnija. Kad će da krenu sa tom pandemijom, znači čuli ste do kraja leta informacije, ipak je malo više informisan, nalazi se u tim evropskim parlamentima, ima informacije. Pratimo mi informacije, mnogo informacije, sve što smo od 2020. godine, neka svako napiše da li smo vam nešto pogrešno rekli. To je cilj zašto vam pričam i zašto sam, dobroveče Brankice, zašto sam odlučio večeras i odlučilo rukovodstvo da vam se obrati. Ne znamo koliko imamo vremena, znači ovde, ko bude hteo poslaću mu ovaj link da sasluša ponovo šta je rekao do kraja leta. Znači, to je ono što uporno pričamo, zašto nam trebaju ogranci, zašto nam treba masovnost. Da napravimo, da pobedimo, jednostavno da stanemo sa masovnošću, sa političarima, institucijama i sistemu koji će da sprovodi novu pandemiju. Treba vremena i u toj masovnosti. Već smo vam rekli i preneli 6.6. da je doneta odluka da nećemo nikakve mere zločinačke svetske zdravstvene organizacije da poštujemo, niti nas interesuje policijski čas, niti bilo kako zatvaranje. Nakon toga, deo radnih naloga smo vam prezentirali, što svakom, zato i jesu radni nalozi. Jer sutra kad krenu sa zatvaranjem, to što ću se ja pojaviti kao Dejan Đukić kao običan građanin, pojedinac, da izađem za vreme zatvaranja ili nekog policijskog časa, ima da me oduva i svaki policajac i svaki vojnik. Ali stvari u tome što smo, tako reći, nadigrali zvanično, no ima odluka rukovodstva udruženja koje je registrovano da ne poštujemo nikakve mere. I sutra kad izađemo, svako će da, kad ga zaustavi policajac i vojnik, nekakva vojska tamo, da li je NATO, da li je strana, vi poštujete odluke naše. Jednostavno izvinite, evo moja potvrda da sam član udruženja policije i građana, da sam predsednik ogranka, evo radni nalog gde piše da je meni radna obaveza po odluci udruženja da 24 sata budem u svom mestu na terenu, ili da putuje iz Bečeja ako ga uputi rukovodstvo za Kraljevo, za Sremsku Mitrovicu, za Novi Pazar. Evo, opsovaću u 3 lepe materine, ako dobije radni zadatak, on ima sa čim da se poziva. To je ono što su sprovodili u lažne pandemije, svi znate, kad je bilo zatvaranje, sva ministarstvo, da li je to Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo prosvete su imali, ko je god radio, on je morao da ima taj radni nalog kod sebe da bi došao od kuće do svog radnog mesta. Ništa mi nismo izmislili tu toplu vodu, ali ako hoćete da se uključite, da sprovodite, da štitite ustav i zakon koji smo stavili u sve naše odluke, ili ćemo da budemo ko ovce zatvorani i da čekamo da će da bude 24 sata i da
da li će neki virus da nas gađa od 8 sati do ujutru u 5, a od 5 sati preko dana virus otišao kod vanzemaljaca tamo. Znači, stvarno se trudim, ja i udruženje, da vam prenesemo sve informacije, da shvatite koji je prednost, šta smo sve uradili, mnogo smo uradili. Ako hoće da bude po strani i kad bude zatvaran, svi će da, većina ti koji neće da se uključe, koji neće da izađu, da se šetaju kad je predviđeno, što je Bog predvidio, da smo slobodni ljudi, slobodni građani, ima radni nalog, ide na teren, a ne da sedi kući, zatvorili mi, ja ću sada da pljujem i da prozivam tamo i da budem jak sa lajkovima, sa komentarima, neka dođu kod mene kući. Mnogo stvari smo vam preneli. Dragana Milošević, moja funkcija da si malo ispratila, da si ispratila malo od 2020. godine, šta smo uradili kao sindikat zaposlenih policija, sad udruženje, znači ne bi postavljala to pitanje. Želim ti sve najbolje, tebi i porodici, znači neću da gubim vremena na pojedinačne komentare, niti je vreme, što kaže, ne treba niko ni osuđivati, niti mrzeti, ni nešto. Znači, želim i tebi i porodici svu sreću i ljubav celoj porodici. Znači, nemamo više vremena, kao što sam vam preno. Čuli ste šta je Marin Miletić preno. Videli ste šta se dešava u Kini. Svaki dan, pogledajte Blic, Kurir i mediji koje je htio da istraži, svaki dan vam pustaju iste objave, 4 vrste virusa se pojavilo. Isto su nam to radili za vreme prethodne lažne pandemije. I onda da li stvarno mnogi shvatate da treba da se držite po strani, da ne treba da se uključite, da ne treba da se edukujete? Da li mnogi koji se opet drže po strani shvataju da, ili su izabrali i ovo će da prođe, mi ćemo da sedimo kući, bit ćemo u toplom, nećemo da izlazimo, pa kad nas puste da izađemo. Znači, trudim se maksimalno da ispoštujem svakog, da ispoštujemo mi iz udruženja svakog. Preneli smo mu informacije kako možete da izađete, jer nikog ne interesuje trenutno, no opet se vraćam. Od kad su počeli ti protesti studenata i opozicije i nevladini sektori i udruženja i sindikati, svi čekaju od te dece podrške kad će blokade, niko nije reagovao zvaničnim dopisima. Imate mnogo dopisa koji mnogi niste pročitali. Ono što smo vam i preneli i u prethodnom i ponovo ću da prenesem da mnogi shvate. Dali smo poruku i studentima. Jer shvataju mnogi da ono što smo pomenuli za Unidroid, da mi nismo država, mi smo korporacija. Znači svako ko hoće malo da istraži, da posveti vremena, nam može da nađe, evo iskinuo sam dokaz da nijedno ministarstvo, sva ministarstva su vam u stvari firme. A evo vam podaci za deo njih. Znači, Narodna skupština Republike Srbije, 11.000 Beograd, Kralja Milana 14, broj telefona 011 30 26 100. Ima svoj PIB 10 02 79 22 3, matični broj 7 07 01 77 15. Idemo dalje, Ministarstvo zdravlja Republike Srbije, matični broj 07 000 723, PIB 102 199 551. Srpska pravoslavna crkva eparhija Timočka 103 187 287 177 30 827. Ministarstvo unutrašnjih poslova ima svoj PIB 184 116, matični broj. Ljudi, svako ministarstvo je firma. Čim imaš PIB, imaš matični broj, ti si predstavnik firme. To je ono što retko ko će da prenese ljudima. I šta da tražimo? U Unidroidima važi trgovačko i trgovinsko pravo. To smo već reagovali kad smo tražili od Poreske uprave da nam dostavi
Niko nije tražio, čekamo po zahtevu o dostupnosti informacije da nam dostave da li mi kao živi ljudi imamo ugovor sa poreskom upravom da plaćamo porez i u kojem članu je to definisano ako ima ugovor. To je ono što mnogi neće da shvate, nažalost, da za svoja prava mora da naučite i deo ustava i deo zakona, jer su te sve firme. Neću da plaćam ništa, ali treba, i to smo objavili, svako ko nam se obrati, mi ćemo da uputimo da li je to predstavnik građana, predstavnik udruženja ili član. Ali znaćemo, svaki predmet ide za sebe, da uputimo dopis da nam dostave taj ugovor. Jer shodno trgovačkom ili pomorskom pravu, koji mnogi nisu znali ili o tom zakonu, ja tražim samo da mi dostavi ugovor da li ja kao živi čovek ili živo biće, ne kao osoba, ne kao građanin, imam ugovor sa firmom, to je Ministarstvom unutrašnjih poslova, da li imam sa Ministarstvom pravde, da li imam sa Narodnom bankom, da li imam sa poreskom upravom. Mnogo stvari treba se nauči, ali najlakše je čekati da neko nešto uradi, a ja neću ništa da se ni eksponiram, ni da se uključim, ni da predam papir koji treba da napravim prvi korak. Mnoge stvari su krivi, većina. Koliko ljudi primilo te vakcine? Vraćam se i ono, jeste upozoravani 2020. godine kad smo upozorili da svako ko bude primio vakcinu imaće štetne posledice, nastupit će smrt za svakog. Preneli smo vam podatak što vam niko nije, ja sam prenao pre tri obraćanja, ko vam je prenao da 5000 vojnika posle tih vakcine, pripadnika ministarstva vojske, ima posledice, što lakše, što teže. Taj alarmantan broj je i među pripadnicima ministarstva unutrašnjih poslova, među nezaposlenima u zdravstvu, o tome se ćuti. Iako smo upozoravali, mnogi su otišli tamo da slušaju nekog predsednika, autoriteta, kredibilitet, nekog konja, sisićku tamo, institucije, sistem, plašili se od nekakvih kazne, a nisu htjeli da postupe po ustavu i zakonu, ne bi platili ni kaznu. I doveli smo u situaciju. Koliko ljudi se plaši dan danas, neće mi dete upišu u školu, neće da mi upišu u obdanište, pa ide tamo da odvede dete, nije ni jedan političar koji su najveći zlotvori, pozicija, opozicija, sistem odveo naše dete, nego smo mi iz straha odveli dece te primila vakcinu i posle krivi nam neko. Indirektno su krivi, ali mi smo najveći krivci što nismo hteli da naučimo kako treba da postupimo, šta da predamo, da bi mi mogli da reagujemo. Mi nećemo nikog da vučemo za rukav ni da ubeđujemo. Toliko smo vam prenali i prenosimo malo, svaki 7 dana. Sad je bilo obraćanje u subotu. Evo sad je sreda. Subotu verovatno imat ćemo aktivnosti jer smo pustili mnoge informacije, smo tražili, zavisi od odgovora, to je ono što će vam prenositi. Evo danas nismo objavili to, tražili smo danas, bio je Vladimir, imali smo sastanak, odradili smo o zahtevu dostupnosti informacije, ja sam, i to ću objavit ćemo i to, tražili od američke ambasade u Srbiji da li će da odgovore, ne, da nam odgovore, tražili smo odgovor da li je tačno da Amerika sprema sankcije Republici Srbije zbog NIS-a, pa ćemo da vidimo ko laže, da priča istinu ili šta. Znači, baziramo se na ono tačnim informacijama. I opet se vraćam za ove 5. godina već sada, vraćam se od lažne pandemije. Vratite nešto, nađite ono što smo vam preneli, da nije se desilo. Znači, svakom ćemo da se izvinimo, i ja prvi, i rukovodstvo, ali sve što smo vam pričali i upozoravali, to se dešava. Manimo se više tamo da li će da dođu neki vanzemaljci, da li će Trump tamo 20. da dođe. Svi su oni igrači tih sistema.
Neće da zaštite ako mi sami sebe se ne organizujemo i sami ne budemo počeli da se borimo i zaštitimo svoje porodice, decu i ljude oko sebe, da ih informišemo, da prenesu ove informacije, a neće ni taj Putin. I kod njih je tamo mnogi se kunu tog Putina, pa je isto vakcinacija sprovedena, koja je htio da istraži, te su kamere postavljeni, Trump isto i on, svi očekuju tamo. Pa neće niko da zaštiti ni moje dete, ni vaše dete od te vakcine, od tog zatvaranja, ako se mi ne budemo organizovali. Ako se ne budemo organizovali, znači mi smo rekli decidno, ako sprovedu tu pandemiju, ovo što nam spremaju, što upozoravam, mi kao rukovodstvo smo rekli javno i ponovit ću ponovo, mi ćemo kažemo, nemamo masovnost, ne možemo da zaustavimo, i mi ćemo se povući. I što bi ja rekao, šta nam Bog da. Ko preživi, pričat će. Ovde nije ovo sad iznošenje bilo kakvog straha, toliko imamo šansu da jednom stanemo na put i tim političarima, i poziciji, i opoziciji, i sistemu, i institucijama, ali bez masovnosti ne može ništa da se odradi. To što mnogi se drže po strani, svaka borba košta. Mi se trudimo stvarno, nekoliko nas, i opsovaću, i govnima smo do guša od svojih problema, od svojih dažbina, od svojih obaveza, ali mi još uvek stižemo. To je ono što smo i pričali, da je sreće da smo mi svaki dan u nekom gradu, ali tu treba ogromna sredstva. Ja opet se vratim na ono što sam dobio kritike. Možda sam trebao da rizikujem, evo sad će me i Zoki kritikuje, ko je tu još iz rukovodstva i odgledat će ovo, možda sam trebao da rizikujem i po cenu toga i da ono što je Vladimir iznao stav rukovodstva, da prodam taj stan, pa nek se skloni i Zoki, nek se skloni i Vladimir, nek se skloni i Saša i deo rukovodstva, da bi stigo uživo da se organizuje sastanci po Srbiji. To što mi vodimo rat po društvenim mrežama, pa mnogi kažu ja ne mogu da probudim nikog. Ja sam podelio na društvenim mrežama, ljudi manite društvene mreže. Među prijateljima, svi što imamo, 70-80% su i lažni profili, ponovo ću da vam prenesem i to sam rekao, botovi i ljudi koji ne interesuje. Društvene mreže su samo da se prenose informacije 10% polaz. Opet se vraćam na Gocu Marković, koji sam pomenuo i treći put u obraćanju će da žena koja je shvatila kad je počela da priča uživo, da prosleđuje naše objave, obraćanja putem Vibera, putem Messengera, počela da priča, žena je sama uključila 15 ljudi oko sebe, što je i napisala javno, tu su inženjeri i doktori nauka i školovani ljudi koji imamo u članstvu. Ali ne mogu ni ja, ni Zoki, ni Tedeja, ni bilo ko, sada pomenem par ljudi, da se kloniramo i da dođemo, da budemo u istom danu sa vama, u vašim mestima i da pričamo sa vašim prijateljima, a dovoljno imate informacija, dovoljno imate svega šta smo preneli. Ali stvari u tome što mnogi neće da podele ono što vam prenese. I opet se vraćam statistiku da se ponavlja, par hiljada vas odgleda ovo obraćanje, da li je moje, da li je Vladovo, nebitno je. U narednom periodu obratit će se pod raznim temama i Zoki, koji je profesor razredne nastave, znači njegova Bilja je njegov potpredsednik, žena je načelnik klinike u Kovinu. Tako da ništa ne radimo napamet, da se ne skupljamo iz brda dola, nego imamo iz svih sfera. Ali to je ono još što je nedovoljno da napravimo masovnost. Što sam objašnjavao? Sutra kad nas zatvore, to primer imate snimak kad smo radili sastanak u Pančevu. Šta će ti 50 vojnika kad dođe, ajde napravimo 500, 1000, 2000, 5000 članova u Pančevu. I onda ćemo da izađemo ispred njih. Šta će 50 njih na 500, na 1000? To je ono jačina šta treba da napravimo. Da imamo pokriće, da imamo sa čim da izađemo.
a ne da se držimo kao pojedinci građani i onda ćemo da kukamo i onda ćemo postavljamo mnoge komentare, a sve vam je na stranici preneto i kako da zaštiti postupak, zaštiti i sebe, kako da zaštitite decu, šta da tražite, ali masa, veliki broj neće, nego će da piše neke komentare, po prvi put da se javlja na neku objavu, a nije od 2020. godine 10 objava naših propratilo, nije propratilo dopise, nije saopštenja i onda je najlakše kritikovati to i reći ja nemam vremena. Pa ako nemate, kogod nema vremena prvo za djecu i za pokolenja, pa nemoj da ima vremena, ali nemoj da krivi nikog sutra zašto neko nije nešto uradio da zaštiti ti moju djecu i moja pokolenja, a ja sam se držao po strani. I najlakše je da lajkujemo i da delimo tamo neke reality zvezde, neke sportiste od Đokovića, Jokića, Cijecu, šta ja znam, Karleušu i da to komentarišemo, a ovakve stvari nećemo da podelimo. Radili smo statistiku, na 20.000 pregleda da ste, na 20.000 pregleda koji ste imali, da su svi podelili 20.000. Prate nas širom Evrope, prate nas u svim državama Balkana. Ovoj priliku hoću da se zahvalim, imali ste to i da čestitam Goraždu Rajcu, koji je preuzeo da vodi udruženje policije građana za Republike Slovenije i gde vodi ogranak za Ljubljanu i uključio se da bude koordinator, da formira u svim gradovima u Sloveniji ogranke udruženja policije građana. Kako bi sa našim iskustvom, sa našim dopisima pomogli njima da se obrate institucijama, da organizuju masovnost i oni da sprečavaju ovaj pakt za budućnost i u njihovoj zemlji. Naučit ćemo ih šta treba da urade. Juče sam ja, znači, imali smo par sati razgovora, shvatio, danas su mu, čestitam, zvanično uručena rešenja, znači mislim da vam je jasno šta hoću da vam i večeras prenesem. Znači što se budemo pre organizovali, pre ćemo da rešimo sve. Treba nam vremena, znači da napravimo, samo neka uzmete, samo neka danas se 100 danas priključi. Svaki dan nam se po par njih priključuje, ali doćemo u situaciju što se bliži ovo zatvaranje, da ćemo u danu da imamo 100, 200, 500, 1000 ljudi, nemoguće da vam uradimo svima rešenja, da vam uradimo potvrde, nemoguće da uradimo radne naloge. Treba sve to odraditi, treba sačuvati, treba pečatirati, treba poslati. Znači to ni jedan živi čovjek, znači to jedino ako neko bude od nas mogu 10 dana i 10 noći i ni da ne spava, ni da jede, da bi se uradilo to. Jer nagomilaće nam se to posle džaba pred to zatvaranje, ako se vas 100.000 javi, džabe smo krečili, nećemo da imamo vremena da vam adekvatne papire dostavimo. Sve je veći pritisak ponovo na tu vakcinaciju sa decom. Što mnogi ćute, prihvate, bit ću malo bezobrazan, dupe u kraj i onda odvedu svoje dete i onda se žale posle, pišu, najlakše je pisat posle po društvene mreže, žale meni dete imalo štetne posledice, imalo nuspojave. A svi su mogli, svima je dostupno, no ovo što ste čuli, preneto je modus kako može da vas zaštitimo, kako možete da se zaštitite. I onda se pitamo, svako od nas, treba se zapitati šta sam ja uradio. A najveći dio neće da prenese se ovo što smo mi preneli. Uzmite samo na 100 prijatelja, podelite objave. Od tih 100 prijatelja 10 imate sigurno roditelja, oni će da čuju ovo što smo preneli, da ste preneli ili pre toga mnoge informacije
Ljudi bi se javili, saznali bi i deca sigurno ne bi primila te vakcine. Koliko imamo? Imali ste te Vladičin Han, posjeću tu. Da su mnogi koji su čutali, koji nisu htjeli, koji su samo lajkovali, komentarisali da su podelili te objave dole, videli bi u Vladičinom Hanu, ti roditelji bi možda bi nas kontaktirali, to dete od 2 godine ne bi primila vakcine i preminulo. Onda svako treba da se zapita, a šta sam ja to uradio, što sam lajkovao, što sam komentarisao, čuo što neki tamo sindikalci, sad iz udruženja, neki Dejan Đukić, Zoran Knežević, Vladimir Miković pričaju oko vakcinacije da se štetne. Mi smo to čuli, čutali, niti je znao moj prijatelj, nisu saslušali, mogli ste samo da ste pustili to neko od vas koji je ispratio. Možda bi to dete, i verovatno je da je saznalo, ti roditelji bi dobili sve instrukcije od nas, zaštitili dete, ne bi primilo vakcinu, te vakcine i bilo bi u životu. Ja pričam samo sa činjenicama, a svi se zapitajte koliko ste doprineli ili koji niste neaktivni da zaštitite bilo čiji život. Da li je to svrha našeg života? Da ceo život se krijemo po strani, po ćoškovima, da ne smem i šta sam postigao, koja je svrha mog života, mogu sam ja da ćutim, mogu sam ništa od ovoga da ne pričam, napravimo Viber grupu, 20-ak nas, mi ćemo se borimo za sebe, nećemo da primimo vakcine, neće naša deca, neće naši najmili i da ćutimo ništa od ovoga, da ne pričamo, a ne da izdvajamo vreme i na dopise, i na saopštenje, na razgovore kojih imam dnevno, zavisi od dana do dana, 10 do 12 sati samo razgovor, ali gde su saopštenja, gde su dopisi? Treba da se sve to odradi. Znači, shvatite dobronamerno ovo što vam pričamo. Vremena je sve manje. Da može da ih pobedimo, možemo da ih pobedimo. I zato i ovo ja pričam i udruživanja prenosi, zato i radimo prema svim institucijama dopise koje su urodile plodom. A to ko komentariše tamo, bavi se komentarima, a nema pojma kako da zaštiti po ustavu, po zakonu, on će da kuka i da piše gluposti. I onda mu kriv neko udruženje, kriv neka organizacija, kriv političar, pa krivi smo mi sami što nismo htjeli ništa da preduzmemo po tom pitanju. Druga stvar, dalje da podsjetit ću se, prvo hoću da se zahvalim, hvala Tamari Bradić koja je podelila krivičnu prijavu koju smo podneli, koju je podneo Vladimir Miković i ta krivična prijava je pročitana, šta smo napisali, ono što je Tamara Bradić napisala iznad teksta da svi mogu da podnesu krivičnu prijavu. Krivična prijava je od strane nas već prosleđena protiv Miloša Vučevića zbog pretnji da svim profesorima i nastavnicima koji ne budu držali nastavu da će da izgube posao i deca koja nisu dolazila na nastavu da će dobiju neopravdane časove. Imate primjera krivične prijave, svi profesori i učenici mogu da nam se jave, uputit ćemo, treba krivičnu prijavu promeniti i ubaciti druge članove i mogu da tuže za nematerijalnu štetu, za duševni bol, pretrpljeni strah, ali sve je to što vam nagoveštavamo, treba da se čujete s nama, da nam date i podatke, da vam sačinimo i vi možete da podnesete krivičnu prijavu. Znači ona krivična prijava koja je prosleđena od strane nas ne mogu da podnose niti profesori, niti nastavnici, ni učenici po onim članovima. Znači, idu drugi članovi, zato i nova informacija. Znači, pozivam sve profesore, sve nastavnike. Zoki, imaš zaduženje da kontaktiraš, usmerit ćemo, pošto si ti potpredsednik u udruženju i prosvetni radnik, znači taj kontakt da se upute, da kontaktiraju kako bi sačinio novi primjerak da tuže znači Miloša Vučevića zbog onakve izjave, zbog pretnje
i diskriminacije svih onih članova. Znači mora par članova da se promeni u krivičnoj prijavi i obrazloženje. Tako i da taj deo, da ne zaboravim, pošto već se mnogo puta je podeljena ta krivična prijava naša protiv Miloša Vučevića, da ne bi bilo greške, da mnogi ne prekucaju pod istim obrazloženjem i da predaju, jer neće proći i neće imati zakonsku osnovu, jer je već podneta krivična prijava. Jer će svako ko podnese po istim osnovima istog sadržaja, da li je samo potpisao, dobit će odgovor da je podneta već krivična prijava po tom događaju. Što po zakonu niko ne može da odgovara dva put za jedno isto delo. Ima tu mnogo stvari koje nismo još pokrenuli, oko disciplinski i oko zaštite, ali nam je prioritet ovo da se organizujemo, da se zaštitimo od tog pakta za crnu budućnost i ovog zatvaranja. Znači više ne zavisi, shvatite, ni od političara, ni pozicije, ni opozicije, ni sistema, institucija, najmanje, jer oni će da učestvuju prvi to. Imali ste i 2020. godine kad je krenula pandemija. Od Đilasa, Marinike, pogledajte, imate dio slika koje smo objavili pre 2-3 dana u najavi, vi kad smo najavili moje obraćanje, svi su nosili maske, svi su ćutali. Imate i Đilasovu objavu tamo koji je rekao da se on pita 80% bi bilo vakcinisane. Koliko javnih ličnosti je primilo te vakcine? Koliko tih javnih, ono što smo vam premenili, smejali ste se tada i mnogi su ste rekli i pisali, pričamo o gluposti, koliko je njih koji su primili te spasonosne vakcine preminulo? Koliko javnih ličnosti, koliko glumaca, koliko je mlade djece sa 20 godina na fudbalu, košarci? Sve ste to videli, ali opet se mnogi prave ko da ništa nisu videli i opet će da veruju sistemu i opet će da veruju političarima i opet će kad krene ta lažna pandemija koja će da bude izazvana biće pandemija vakcinisanih, biće uz pomoć 5G i tu ste se smejali ili kad smo 2020. godine pričali o 5G. Druga stvar, pogledajte, malo istražite širom Srbije zadnjih dana pogledajte te magle koje se pojavljaju, ali to nije u Srbiji, to je bilo i u Kini i u Americi, u mnogim zemljama širom sveta i povećane respiratorne bolesti. Ubijše nas i sa tim trovanjem, svašta nešto nam bacaju, ali to mnogi neće da shvate, opet će da kažu teorija zavere. A neće da shvate da teorija zavere ne postoji, postoji samo zavera. Ko hoće da shvati, shvatit će. Ko neće, dalje će da nastavi da bude jak na komentarima, dalje će da nastavi tamo da lajkuje, da komentariše, da iskomentariše tamo, pomenuću, ajde da ne pominjem, i imena te pevače i da se ubaci na neke objave tamo ko je s kim spavao, reality, da komentariše 10 komentara. A ovo što je bitno da se uključi, neće. Ali opet izbor na svakom od nas. Mi smo izabrali, što se tiče udruženja policije, svi koji su se uključili i koji se uključuju. Biće sve više. Da je došlo krajnje vreme, da je dosta bilo političara, da je dosta bilo sistema, dosta je bilo da nas truju, dosta je bilo da nas bodu, dosta je bilo da nas uništavaju sa tim vakcinama, manje više i nas, ali pobiše nam ljudi, djecu i pokolenja. I da li je neko ko malo razmišlja svojom glavom, šta ima u svojoj duši, šta ima u svom srcu, da bude nem, da gleda to sa strane. Hvala Zoki na toj informaciji, tačno je to da se poveća od 10.000 puta posle vakcinacije. A to je ono što uporno pričamo, što i opet ću da kažem, znaš i sami deo rukovodstva šta smo pričali, najlakše je bilo da možemo da naručimo neki par tamo klon mašina i da se nas nekoliko kloniramo u 100, 200, 500 hiljada nas, da napravimo klonovi,
ali ne može da se kloniram. Svako treba da se probudi ko će da se probudi. Svako treba da odluči sam da li će se uključiti. Da li mi opet pričamo o gluposti i posle 5 godina od lažne pandemije ili ne. Da li će se držati po strani vaše, opet je slobodna volja. Ali nemojte da očekujete sutra da vam bude kriv neko drugi. I opet kažem, indirektno su ti zlotvori od političara, pozicije, opozicije, sistem, institucije krivci. Ali svako je od nas krivac zato što se držao po strani i samo kukao. I ja ne mogu, nemam vremena, ne smem, ne znam. Niko od nas se nije rodio pametan. Svako od nas svaki dan uči, istražuje, dobija informacije, prenosi informacije. To je ono što treba da se potrudimo, da u što hitnijem roku što više ljudi prenesemo, da što više ljudi angažujemo oko sebe. Opet se vraćam ono što sam vam preneo, znači uspeli smo preko Goražda Rajca da uđemo u Sloveniju, čovek je aktivan, znači svaki dan ako bude trebalo, znači čućemo se, težimo da ovom prilikom, pošto znamo i u kontaktu nas prate iz svih zemalja, bivših republika, mnogi ljudi van Srbije, znači pozivamo sve koji hoće da se uključi, izdvojit ćemo vremena, makar to 5 sati dodatno bilo, umesto 12-18 sati, radit ćemo 20-22 sata, popričat ćemo sa svakim, prenećemo kako da se organizujete što pre. Jer ovo što nam spremaju, taj crni pakt za budućnost nije, ljudi, shvatite, u Srbiji. Znači u 193 zemalja, to vam je zvaničan podatak, sve zemlje, svi političari, sve vlade koje su potpisali, sprovešće to. Znači opet su u pitanju milioni života. I rekli smo, i mi ovo što radimo, ne možemo sve da spasimo, ali naš cilj da uključimo što više šem vas, da se uključite širom Srbije, širom Evrope, širom bivših republika, da spasimo što više života i da se suprotstavimo više tim, kako da ih nazovem, satanistima, kako god hoćete, krstite ih i nazivajte. Od nas zavisi. Da li ćemo neko da zaštitimo, opet zavisi od pojedinca. Da li ću ja da saznam ovu informaciju, pa ću da ćutim i neću da prenesem nikom, opet je moja odluka. Ali ja neću da ćutim, neće da ćuti udruženje. Svi koji se uključe, nećemo da ćutimo, da se plašimo, da podelimo ovakve informacije na svojim profilima. Plašeći se od nekih tamo magaraca, od političara, nekih sistema, nekog institucija, a oni su svi obični radnici. Samo što su iskoristili po Ustavu, okrenuli, zato što se držimo po strani, preuzeli da rukovode, da rade oni šta hoće, da krše Ustav i zakon, ali to je opet dozvola nas većine, jer smo bili po strani. U suštini mislim za večeras da sam preneo bitne informacije, znači prioritet nam je, ima mnogo aktivnosti, mi ćemo se bavimo dalje aktivnosti gde ima problema oko vakcinacije, ko nam se god obrati, pustit ćemo dopise, reagovat ćemo, ali nam je prioritet da sprečimo taj crni pakt za budućnost, da sprečimo pandemiju. Ako to ne sprečimo, nećemo mnogi imati vremena da se borimo ni po kojim problemima. A svaki dan sigurno imamo aktivnosti. Tako da mislim da za večera sam vam pojasnio, da ne dužimo više, ima tu mnogo tema, ali to su teme bezazlenije, ajde da kažemo bezazlenije. Nijedna tema nije bezazlenija, ali ovo je prioritet prioriteta. Ako ne napravimo tu masovnost, stvarno ja više ne znam ni ja ni udruženje kako, na koji način da vam prenesemo, a preneli smo sve sa činjenicama, sve što smo iznosili, znači imali ste i strane medije koji su već te informacije prenose, to nažalost što naši mas mediji neće se bave, da
već kad sam načuo i tu oko mas medija, imali smo podršku studentima, imate na našoj strani, imali smo podršku za ovoga doktora Dugalića, saopštenje, pušteno je medijima, ni jedno od ta dva saopštenja, ni jedan medij nije objavio. Znači, pustili smo i medijama sa nacionalnom frekvencijom i N1 i sve portable koje imamo i redakcije, niko nije objavio da smo se mi oglasili. To je ono što su shvatili, ili od kad smo krenuli sa udruženjem, dok smo bili kao sindikat zaposleni policije. Objavljivali su naše objave i u negativnoj prozivali su nam od Kesića, od mnogih tamo, do onoga Dragaša koji nas je prozivao veštice iz sindikata. Sad neće ni jedan dopis zato što znaju da smo na pravom putu, da radimo pravu stvar, jednostavno neće kroz medije da nas prezentiraju jer bi to mnogo više odjeknulo. I zato jeste na ovaj način vas se obraćamo, ne trebaju nam mediji, uzmimo se svi u glavu, možemo ovo informacije da prenesemo mnogo brže nego mediji. Imate statistiku tamo, svi možete, 39.000 nas ima koji su na stranici udruženja. Pa samo da podelimo ovakve informacije, nama ne trebaju mediji. To će da, jer imamo i svih zemalja, opet ću se vratim, širom sveta, svih bivših republika koji prate, samo to da podelimo, ljudi, to nije 100, 200, 500 hiljada, to je par miliona koji će da saznaju, koji će da, od tih par miliona, koliko će njih da se uključi. Ali to je lenjost, mislim da sam vam pojasnio ovo da nam ne trebaju mediji, da mi sami možemo ovo da prenesemo šta se sprema i da uključimo mnogo veći broj ljudi za kratko vreme. Odluka je na svakom, da li će se uključi ili će da bude statičan ili će se bavi sa nekim svojim objavama tamo oko vanzemaljaca, oko ne znam ti ja više čega, a ovo su bitne stvari koje mnogi treba da čuju. I da stanemo ovome na put. Ako ne budemo se uključili, ne budemo shvatili ozbiljnost situacije, ponovit ću, mi ćemo da budemo najveći krivci za stradanje dece i pokolenja. Hteo bih sa ovim da završim, želim vam još jednom sve najlepše i vama i vašoj porodici, glavu gore, mrdnimo se malo, izdvojimo vremena za bitnije stvari, da naučimo kako da se zaštitimo, da zaštitimo decu, pokolenja i ljude oko nas. Suviše je lako. Ne zavisi više opet od političara, sistema, institucija, zavisi od nas. Laku noć svima želim i vidimo se u narednom obraćanju sa novim informacijama.